Prva utakmica osmine finala Kupa Srbije odigrana je sinoć u Staroj Pazovi, a rivali su bili Jedinstvo i branilac trofeja Crvena zvezda iz Beograda. U veoma zanimljivoj igri pobedila je Crvena zvezda koja je imala ulogu favorita i pre utakmice sa 3-1 u setovima. Posle dva poraza u domaćem prvenstvu, odbojkaši Jedinstva su protiv Crvene zvezde na momente pružili sasvim dobru igru, naročito u drugom setu koji su rešili u svoju korist i u trećem u kome su crveno-beli tek u finišu uspeli da ga dobiju. Sve to ohrabruje Staropazovčane pred nastavak borbi za bodove u Superligi. U svakom slučaju Zvezda bila favorit i pre utakmice i opravdala je svoju ulogu na kraju rezultatom. Meni je drago što smo mi spram prethodna dva kola u prvenstvu neke stvari malo ispravili, iako nije bilo realno možda na ovoj utakmici protiv ovakvog rivala ispraviti neke stvari. Ali mislim da smo malo podigli nivo igre i uspeli smo koliko toliko Zvezdu da pomerimo našim servisom, malo hrabrije da uđemo, što će nama vrlo značiti u prvenstvu. Crvena zvezda je u Staru Pazovu došla da odigra koliko je potrebno da se nađe u četvrtfinalu, a verovatno nisu očekivali jako otpor domaćina, ali na kraju je ipak presudio kvalitet koji je na strani branioca kupa. Inače, ova utakmica je odigrana pre nego ostali mečevi osmine finala zbog obaveza crveno-belih na međunarodnoj sceni. Mi smo znali da će ova utakmica da bude teška. Igrali smo utakmicu protiv jednog iskusnog tima na njihovom terenu. Mi smo još uvek ekipa koja radi na svojoj igri i na toj nekoj zrelosti, tako da je ovo sve za nas očekivano. Ostale utakmice osmine finala Kupa Srbije igraće se 15. i 16. novembra, a nakon eliminacije iz Kupa odbojkaše Jedinstva očekuju nastupi u Superligi i to već u subotu u trećem kolu kada će biti gosti Niša.